Današnji gosti su Marko Milošević, pesnik čije stihove govore najbolji glumci iz regiona, objavio je novu zbirku pesama. Nakon trilogije Poezija života, koja obuhvata knjige pesama Kroz život sa dušom, Pobeda sebe i Zahvalan, dodao je novu knjigu, pesničku knjigu pod nazivom Kaput. Gosti 150 minuta su Marko Milošević, kao što sam rekao, i glumac Branislav Bane Tomašević. Dobar dan, gospodo, dobrodošli u 150 minuta. Bolje se našli. Poslednji put kada si bio kod mene, bila je druga knjiga u pitanju. Poslednji put kad si bio kod mene, bio je koncert, ja mislim. Ili je neka pesma bila. Novu pesma. Dobro sam zapamtio. Drugim rečima, nismo se dosta dugo družili, ali evo dobrog povoda za druženje. Pa eto, pesme su uvek divni povodi, posebno kad su ovako izuzetni pesnici u pitanju, kao što je naš Mare. Zaista, ja mogu slobodno to da kažem, najdarovitiji i najbolji mladi pesnik po meni danas u Srbiji. Hvala ti za ovo mladi. Zaista. Pa dobro, i glumci su mladi do 50-te, tako da ja se smatram još uvijek mladi, pa onda prolaziš u tu kategoriju. Šalim se, ali zaista Marko ima jedan poseban stil, posebnu emociju nose njegove pesme i meni je jako drago što svi najveći glumci zaista sa velikom radošću govore Markove pesme. Ja sam, posljednji, kad smo se videli za drugu knjigu, ona standardna pitanja, zašto si se opredelio za poeziju? I onda si ti rekao, pitao sam te da li je to, sad prenosiš svoju emociju, šta? I ti si, citirat ću te, zagovaraš kult govorenja poezije i živ susret sa publikom, insistiraš na tajanstvenim telepatijama između pesnika i slušalca. Pa jeste, to i dalje radim nekako još više od tad. Kad sam se zavetao da će se stihovi čuti i govoriti ponovo kao što je nekad bilo pre, ne znam, 50, 100 i 200 godina, čak i na dvorovima nekad. I zahvaljujući eto, i Banetu i svim drugim glumcima, došlo je to nekako do srca, do duša i do ušiju svih ljudi koji su negde sebe prepoznaju i vole poeziju. Mnogi mi kažu da je mlad pesnik. U mojim godinama mnogo njih više nije bilo živo, tako da nisam baš mlad. I zbirke se objavljaju posthumno, ti imaš sreće zapravo. Ja za sad imam sreće, nadam se da će potrebati. Prihvatio sam ovu šalu, izvini što ovako smo pričavali, Saška, počeli ste na tu temu, pa da kažem, vidi, samo neka od imena. Bane, ne umanjujem tvoje gostovanje danas. Goran Bogdan, Boris Isaković, Izudin Bajrović, Tihomir Stanić, Branimir Popović, Gordan Kičić, Nela Mihajlović, Radoje Čupić, Vanja Idus, Dubravka Drakić, Vanja Milačić, Ivana Mrvaljević, Tarik Filipović, Dino Bajrović, Goran Sultanović, samo su neka od imena koje su čitali poeziju. Dream Team. Dream Team. Evo, ušao si u Hall of Fame, tako reći. Pa eto, da, može da se kaže tako, da, Hall of Fame. Zaista impresivno je to sad. Ja znam uglavnom sve ljude koji su govorili Markove pesme, ali uvek je lepo da čuje i široki auditorijum kakva su to značajna imena iz glumačkog sveta koji su prepoznali u Marku dar i potencijal. Da li ljudi danas mlađi čitaju uopšte poeziju? Čini mi se da smo se nekako okrenuli onim jeftinim, brzom vidu komunikacije. Ovo je nešto što zahteva... Znaš šta ti pitam? Evo, bit ću vrlo konkretan. Ja sam 75. godište. Prečesto sam to izgovorio u ovoj emisiji. I svojevremeno, kada si hteo da impresioniraš devojku, morao si ili da znaš, ali ne šalim se sada, morao si ili da znaš refren neke pesme, makar bila i pesma koja je otpevana, pa da znaš refren pesme, ili da jednostavno dođeš do police, izvučeš knjigu sa pesmama, otvoriš i kreneš da čitaš određenu pesmu. Da li je to nešto što ti sada vraćaš? Pa vidi, ja sam 81. godište. Ja sam možda poslednja ta neka generacija gde se isto to radilo. Ja sam tako nekako zavodio. Još sam znao ponešto i da napišem i kao mlađi, pa je onda to tako prolazilo. Međutim, nakon tih mojih nekih generacija, to je nekako se razvodnilo i ja mislim da to ne prepoznaju. Vidim da ponovo mladi čitaju poeziju, ponovo znaju što je poezija. Kažeš kratka forma, to je i prednost poezije zato što je kratka forma. Možda ovo vreme čak i bude vreme poezije upravo zato što su kratke forme nešto što dopire do mladih i oni to mogu nekako da svare i sažvaću. I moje pesme, čak i te koje pišem, su 3 ili 4 strofe. Ja ne pišem neke predugačke pesme i ljudi to vole. Eto, 14.000 ljudi na Instagramu
Facebook, ne znam ja koliko. Svidjelo mi se to što mnogo mladih je govorilo moje pesme na prijemnom ispitu za FDU u regiji ove godine. Kad se uđe na prijemni za FDU, to je već neki ozbiljan znak da zaista postoji kvalitet. Pa falilo je, ja mislim da je falilo, ako izuzmemo naravno neke naše pesnike, poput Matije Bećkovića, poput Ršuma, koji je više onako za dečju poeziju, ništa se nešto posebno nije dešavalo poslednjih 50 godina. Od Mike Antića... Da, uglavnom su govorili, da, Rakić, ne znam... Rakić, Mike Antić, Miljković i to je to. Mislim, niko nije nešto... Nije bilo te sveže krvi i onda čak i profesori se iznenade kad čuju nešto novo i to je onako možda čak i neka prednost konkurencka na prijemnom ako se pojavi nešto što je novo, a eto, možda vredi. Ja sam shvatio da je kod mlađe generacije mnogo bitno da se to nešto pojavi na društvenim mrežama. Kad one poruke, ljubavne, životne ili kakve god, kada stignu tako što se citiraju stihovi određene pesme na samoj društvenoj mreži, da onda dobiješ na težinu kod mladih ljudi. Čini mi se da si se probio i u tom segmentu. Znaš kako, ja sam baš bio skeptičan prema društvenim mrežama. Ja, na primjer, pre cijelog projekta nisam imao svoje privatne mreže. I bio sam skeptičan, međutim, kapirao sam da mi jednostavno moramo živimo u vremenu u kom živimo i moramo da se prilagodimo da i na način komunikacije i na odnos između ljudi i na sve, da to bude ovako kako je danas. I kada sam to ukapirao, onda mi je cilj bio zaista da što više dopremo do tih ljudi koji koriste te mreže i uspeli smo. Citiraju se dosta neki delovi s pesama, to nekako ljudi vide, pamte, onda na to reaguju i mediji, pa onda se dođe i do tih gostovanja gde se opet još šire čuje. Ono što mi je, na što sam posebno ponosan, to je da me je regija prihvatila, ne znam, Bosna, Hrvatska, čak sam u Šibeniku, u Puli. Evo, zato sam i pročitao imena. Izvini što te sad prekidam, ali zato sam i pročitao imena. Tarik Filipović, Dino Bajrović, dosta ljudi je, mislim, sad sam ovako sam redom opet krenuo unazad, ali iz regiona glumci su... Umetnost nema granice, to se potvrdilo. Kao što mi svi čitamo i dan danas sve nešto što se dešava i pratimo što se dešava u cijeloj toj najnešoj bivšoj republici, to je tako su bile reakcije. Blizak je mentalitet, blizak je jezik i onda to je nešto što može da uspe. Ali pored kvalitetnih pesama, ono što je po meni isto jako važno je ta Markova širina. Marko je jedna duša, onako otvoren jedan čovek koji zaista voli ljude i voli da se druži i verovatno između ostalog ljudi prepoznaju tu neku iskrenu emociju i kod njega lično, pa ih dodatno to i opredeli i za poeziju, naravno, ali prosto je to isto jako važno, ta komunikacija među ljudima. Mislim da Marko jako lepo to ume da iznese. Da, kad je bio ovde, ja sam ga pitao da li je to poetsko veče. On je rekao, ne, to je veče druženja. Zaista se toga sećam. Kad sam te pitao kako je koncipirano veče, bilo je organizovano u nekom prostoru, da li je to veče sad čitanja samo pesama? I onda je on rekao, ne, to je zapravo veče gde se mi okupimo i družimo, a onda krenemo da čitamo poeziju. Evo, imali smo jednu izuzetnu večer. To najbolje zna. Imali smo, evo, moram da sad za Markov rođendan koji je bio nedavno u njegovoj rodnoj Jagodini smo se okupili, jedna zaista divna ekipa ljudi i u pozorištu u Jagodini je bilo zaista fenomenalno večer. Možda jedna od najlepših poetskih večeri na kojima sam učestvovao, upravo zbog toga što nije bila samo suva poezija, nego je bilo tako promešano, pa malo neke spontane priče, pa malo poezije, pa malo nekih pesama. Bio je tu neki bend naših prijatelja koji su nas pratili i zaista je bilo fenomenalno. Ljudi su sa jednom posebnom emocijom izašli odatle. Jer ljudi vole da nije nešto jednolično, nego prosto i takvo je vreme. Ljudima treba onako više da se ponudi da bi ih nešto privuklo. Tako da, eto, i to je način na koji je upakovan taj program koji je Marko napravio i koji, eto, planiramo sad nešto malo da počnemo i da izvodimo i po regionu. Shvatio sam da ima i humanitarni karakter. Tebi ću samo da zamolim, pošto je ostalo jako malo vremena, vidio sam da si stavio prst unutra, odnosno da si već izdvojio nešto što bih hteo da pročitaš. Pa da, eto, mislim, možemo. Zamolit ću te da samo bih volio da čujem ovaj humanitarni moment o kojem se priča. Pa to je, sve do sad što smo radili, svi sad prihod išao u humanitarne svrhe. Gde god smo gostovali lokalno, negde u gradu, to je išlo nekom detetu iz tog grada i tako će se nastaviti sve što se tiče knjiga. To je i ova nova zbirka, će se za prihod od prodaje će ići u humanitarne svrhe i to. Ono što budemo radili, taj projekat, ba nekako imamo u planu, to će ići komercijalno, gde će isto knjige biti humanitarno. Tako da sve, dok ne živimo toga, sav prihod prodaje knjiga ide deci koja
kojima je to potrebno u tom trenutku. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju. Bane, tebi ostavljam, ako mogu tako da kažem, čast da u 150 minuta, a naše je zadovoljstvo, naravno, pre svega, da pročitaš. Hvala, ja sam odabrao jednu pesmu koja je nova, ali mi se jako dopala. Zove se Ljubio sam stranca. Žao mi što ću čitati, ali je to... I to je skroz okej, mogu ti reći. Da prebrenjam se na najbolji mogući način. Ljubio sam stranca. Znao sam joj ime, roditelje, babe i dede, datum rođenja. Jedino joj reči nisam razumeo. Voleo sam stranca. O njoj sam znao sve. I sve mi je bilo strano. Ljubio sam strankinju na čijem telu sam znao svaki mladež, svaku šaru pomorandžine kore ispod kože, svaki beleg. A ona spremaše beg. Živeo sam sa strancem. Volela je kao i ja domaće. Umela je da čita isto što i ja. Listala moje knjige strane, njoj strane. Šetao sam sa tom strankinjom za ruku, pa pod ruku, pa sa rukom u džepu, pa svako na svojoj strani, tako strani. Držao sam i stranu tog stranca kad su je napadali meni strani ljudi. Lečio je, tešio, hrabrio i hrabrio da postane moja rana od metka, neprijatelja strana. I jednog dana na rastanku, kad svako krenu na svoju stranu, istinu otkri sebi jedan stari samac, da strankinji toj ovaj domorodac bejaše stranac. Dame i gospodo, Branislav Bane Tomašević, hvala najlepše na pročitane pesmi. Marko Milošević, nemojte propustiti njegove poetske večeri. Siguran sam da ćete uživati ne samo u poeziji, već i u druženju i u životu generalno. Hvala najlepše na gostovanju 150 minuta. Ponovit ćemo nekom narednom priliku. Hvala i tebi. Vidimo.